knjizi govoriš o svrsi i o smislu života. Točno. Očito postoji distinkcija. U čemu je ta razlika? Jako interesantno. Evo, baš sam neki dan slušao velikog duhovnog učitelja svjetskoga koji govori da smisao i svrha života ne postoji, nego je samo važno biti. Ja bih rekao da to stvarno, nažalost, nije istina. Bilo bi dosta bedast ovaj život da nema ni smisla, ni svrhe, i jako važno samo biti u trenutku. Trenutak je bitan, biti u trenutku opet je posljedica, a ovaj život ima vrlo jasan smisao. Važno je razliku od smisla i svrhu života. Smisao života je kolektivna, namijenjena svim našim dušama, i razlog zašto imamo ovaj život, planetu, svemir, i zašto mi imamo ovaj život. To je smisao života. Svrha života je individualna kategorija zašto smo mi u ovom životu, osobno. Smisao života je vrlo jednostavan. Ja sam, uzeo sam Kanta, uzeo sam 100 knjiga iz knjižnice, evo nedavno, baš da i svi filozofiraju o tome, a odgovor je užasno jednostavan. Iskustva. Smisao života za naše duše, mi imamo ovaj život da prikupljamo iskustva. Iskustva mogu biti vanjska, iz vanjskog svijeta, slomljena ruka, prvi poljubac, jel, sve što ide posao, znači samo ostvarenje to. I može biti unutarnje iskustva, prevladavanje strahova. Kad prevladaš jedan strah, ti si dodatno sazrio, skupio si jedno iskustvo. I mi idemo kroz niz života, objektivno naša duša ide kroz jako puno života i skuplja iskustva. I to je smisao ovog života. Znači, naš život, svemir, sve ovo je napravljeno samo da bi naša duša imala igralište, da bi imala mjesto za sazrijevanje. Zato se često kaže da mi živimo u nekakvom, jako često govorimo, u simulaciji. I to je činjenica. Mi smo zapravo u jednoj organskoj simulaciji koja je napravljena samo da bi naša duša sazrijevala. Znači, naša duša je vozač i ono što je važno, a ovo tijelo je tu, to je vozilo koje svako malo promijenimo. A smisao zašto sve to postoji je da skupljamo iskustva. Sa druge strane, svrha je individualna kategorija i namijenjena je svakom od nas osobno. Svako je u ovaj život došao po neko novo iskustvo koje si on sam namijenio, njegova duša, i vrijeme je nešto što si došao naučiti. I obično je to balansiranje. Neko ko je u prošlim životima imao jako puno agresivnosti, u ovom životu će biti pasivan da bi naučio doći u sredinu. Neko ko je bio nametljiv će sada biti povučen. Neko ko je bio introvert će sada biti ekstrovert. A poanta je da uvijek dođe u sredinu. Kad neko govori o iskustvima, jako važno razumjeti što je iskustvo. To je stvarno krucijalno. Kad mi govorimo o osoba koja izlazi u kafiće, izlazi van, evo ja sam bio takav, kad studentski dan izlazimo, meni je trebalo 10 godina da apsolviram to iskustvo. Kad sam ga apsolvirao, jel imaš puno iskustva s 10 godina izlaženja? Znači da nemaš iskustva. Imaš iskustvo kad kažeš, znaš šta, pa to je glupo, to stvarno nema smisla. Idem tražiti drugo iskustvo. To znači da si apsolvirao jedno iskustvo kad shvatiš da je nešto nevažno. Mi ljudi jako volimo davati pažnju stvarima i tražiti, važna mi je obitelj, važan je posao, važan mi je moj izgled, važan mi je, sad ima tisuće stvari. Jel? Sa zrijevanjem mi samo govorimo šta nije važno, nisu važni izlasci, nije važan moj izgled. Puno stvari ti sa zrijevanjem otpada, dok jedan dan ne shvatiš da jako puno stvari nije važno. Tek se onda dolazi do pitanja što je zapravo važno. A odgovor je mi sami, naše sazrijevanje. I kad mi shvatimo tu dualnost svijeta, da je ovaj cijeli svijet zapravo samo tu da se igramo i da skupljamo iskustva, tad ti postane, tad dođeš do trenutka da nemaš više emocionalnih reakcija. Kad uhvatiš tu dualnost svijeta. Mm-hmm. Malo kompleksna tema, nadam se da... Kompleksna je tema, ali meni je to jako bliska tema zbog Veda. To je Brahma Buta nivo iznad dualnosti, transcendiranja svih dualnosti, a zahtjeva više života. zahtjeva jako, jako puno iskustva i jako, jako puno ovoga zrelosti. Kažem, to je meni ono što mi je izdavač rekao, kaže, ali ti nikad nisi pročitao knjigu kako pišeš ovom. Zato li kažem, mi svi se spajamo na isti izvor. Da. Svi, znači svako kogod da priča iz istog izvora. Zato ja često kažem, ja sam ko mala kutica, ja sam osobno zvučnik. Ja sam toliko nevažan da, zato nije da mi smeta, nije, kad mi neko kaže, ko je tvoje mišljenje? Ma nije važno moje mišljenje, ja sam tu nevažan, mene stavi karton na glavu i važno je ono što govorim, samo da li ima smisla ili nema, ili istina ili nije, to je jedino što je važno.